Pomože Bog, ja bih to jednu pesmu posvećenu Presvetoj Bogorodici. Ovu pesmu sam smislio kada sam išao na hodočašće u Ovčar Banju, u Ovčarsko kabarsko pristojno. Pa, da počnem. Ti si kao neka pesma, tvoje reči nežne su ko med, tvoje oči kao vetar juna, vode mene u novi svet. Ti si kao kiša leta, kad odjednom obaspe me svud, kada dođeš negde iz daleka, bolje nego najbolji drug. Daj nam ono što nam treba, daj nam blagoslov sa neba, mila majko našeg Boga, oko tvoje nek nas gleda. Daj nam ono što nam treba, daj nam blagoslov sa neba, mila majko našeg Boga, oko tvoje nek nas gleda, oko tvoje nek nas gleda.